Poštovani članovi i zamenici članova odbora, narodni poslanici, nemamo za prisutnost. Otvaram 26. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje ukupno 9 članova i zamenika članova odbora, pa konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda poslat vam je na mail i unet je u sistem elektronskog parlamenta, pa vas pitam da li ima predloga za izmenu i dopunu dnevnog reda. Ako ne, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor utvrdio dnevni red. Pre nego što pređemo na rad i odlučivanje po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika sa 25. sednice odbora. Dobili ste tekst ovog zapisnika, na mail nisu stigle nikakve primedbe. Pitam vas još jednom da li ima primedbi na tekst zapisnika. Ukoliko nema, molim vas da se izjasnimo o zapisniku. Ko je za to da usvojimo zapisnik sa 25. sednice odbora? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Konstatujem da je odbor usvojio zapisnik sa 25. sednice odbora. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, želim da pozdravim prisutne predstavnike nadležnih ministarstava. Ministre Vesiću, dobar dan i dobrodošli. Gospođo Božović, dobar dan i dobrodošli. Ali pročitaću evo i zvanično ko je tu. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova, dr. Željko Brkić, državni sekretar u ministarstvu, Zorica Vulić, zamenik načelnika službe za strance, iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Sanja Gavranović, viši savjetnik i rukovodilac grupe za normativne i studijsko-analitičke poslove u oblasti zapošljavanja i ekonomskih migracija i nadzor u oblasti zapošljavanja, Katarina Denčić, samostalni savjetnik, iz Ministarstva za brigu o porodici i demografiju, Stana Božović, državni sekretar, Radica Bulajić, iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Goran Vesić, ministar, Aleksandra Damljanović, državni sekretar, Vladimir Đamić, državni sekretar, Ranko Šekularac, VD pomoćnika ministra i Danica Uskoković, samostalni savjetnik. Dobar dan i dobrodošli na sednicu odbora. Prelazimo sada na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o dopunama zakona o ozakonjenju objekata koje je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 27 amandmana. Predlažem da odbor oceni da amandmani na član 4 koji je podneo narodni poslanik Nikola Nešić, na član 4 koji je podneo narodni poslanik Miloš Parandilović, na član 4 koji su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Borko Stefanović, Danijela Grujić, Janko Veselinović, Vladimir Obradović, Ana Oreg, Željko Veselinović, Jelena Milošević, Marija Lukić, Pavle Grbović, Slaviša Ristić, Dalibor Jekić, Natan Albahari, Tatjana Pašić i Đorđe Đorđić nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom iz razloga što su u suprotnosti sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su navedeni amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Dakle, moj predlog je bio da navedeni amandmani nisu u skladu s Ustavom i pravnim sistemom, ali znate i sami da zbog sistema ovog kompjuterskog sad praktično moramo da glasamo. Tako. Su svi glasali? Kako? Hoće ponovo? Ne, pa dobro. Vi mi samo recite zbog sistema kako. Je li to sad u redu? Svi su glasali? I je profesor Adlović. Profesor. Petre, da proverite. E, dobro, zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv 9, uzdržan niko.
Predlažem sada da odbor oceni da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o dopunama zakona o ozakonjenju objekata u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Dobro, zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sektorskog sporazuma između Vlade Republike Srbije i Evropske komisije o mehanizmima primene finansijske pomoći Unije Republici Srbiji u okviru instrumenata za predpristupnu pomoć u oblasti podrške programa ruralnog razvoja IPARD 3 koju je podnela Vlada u pojedinostima. Na član 2 predloga zakona amandman je podneo narodni poslanik Aleksandar Olenik. Predlažem da odbor odbaci ovaj amandman kao nepotpun, imajući u vidu odredbu člana 169 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine, kojom je utvrđeno da se na tekst međunarodnog ugovora ne može podneti amandman. Otvaram diskusiju, da li neko želi reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da odbor odbaci kao nepotpun amandman na član 2 koji je podneo narodni poslanik Aleksandar Olenik, imajući u vidu odredbu člana 169 stav 3 Poslovnika Narodne skupštine, kojim je utvrđeno da se na tekst međunarodnog ugovora ne može podneti amandman? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o privremenom registru majke i drugih lica kojima se uplaćuje novčana pomoć koju je podnela Vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 37 amandmana. Predlažem da odbor oceni da amandman na član 11 koji su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Lutovac, Dragana Rakić, Nebojša Novaković i Nenad Mitrović nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom iz razloga što je u suprotnosti sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je amandman na član 11 koji su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Lutovac, Dragana Rakić, Nebojša Novaković i Nenad Mitrović u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Dakle, moj predlog je bio da amandman nije u skladu sa Ustavom. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv 9. Predlažem sada da odbor oceni da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o privremenom registru majke i drugih lica kojima se uplaćuje novčana pomoć u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom koje je podnela Vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 20 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Peta tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o vazdušnom saobraćaju koje je podnela Vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 9 amandmana. Predlažem da odbor oceni da amandman na član 4, koji je podneo narodni poslanik Miloš Parandilović, nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom iz razloga što je u suprotnosti sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je amandman na član 4 koji je podneo narodni poslanik Miloš Parandilović u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom? Podsećam da je moj predlog bio da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom.
Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv 9. Predlažem sada da odbor oceni da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o vazdušnom saobraćaju u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Šesta tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o energetici koju je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 13 amandmana. Predlažem da odbor oceni da amandman na član 7. Koji su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Tamara Milenković-Kerković, Borko Puškić, Milovan Jakovljević, Ivan Kostić i Radmila Vasić nije u skladu s Ustavom i pravnim sistemom iz razloga što je u suprotnosti sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je amandman na član 7. Predloga zakona koji su zajedno podneli navedeni narodni poslanici u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Podsjetit ću vas da je moj predlog da nije u skladu jer je u suprotnosti sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Zaključujem glasanje. Neko nije stigao, za niko, protiv 8, nije glasao 1. Predlažem sada da odbor oceni da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi ostali podneti amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o energetici u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji koju je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 253 amandmana. Predlažem da odbor na osnovu članova 161 stav 1. I 163 stav 2. Poslovnika Narodne skupštine odbaci kao nepotpune sledeće amandmane. Na član 5. Koji su zajedno podneli narodni poslanici Biljana Đorđević, Robert Kozma i Jelena Jerinić. Navedenim amandmanom predloženo je da se posle člana 28 doda novi član 28a, što nije predmet predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji. Na član 16. Koji su zajedno podneli narodni poslanici Radomir Lazović i Đorđe Pavićević. Navedenim amandmanom predložena je izmena člana 55 zakona o planiranju i izgradnji, što nije predmet predloga zakona. Kojim se posle člana 48 dodaje novi član 48a koji su zajedno podneli narodni poslanici Marinika Tepić, Borko Stefanović, Danijela Grujić, Janko Veselinović, Vladimir Obradović, Ana Oreg, Željko Veselinović, Jelena Milošević, Marija Lukić, Pavle Grbović, Slaviša Ristić, Dalibor Jekić, Natan Albahari, Tatjana Pešić i Đorđo Đorđić. Navedenim amandmanom predložena je izmena člana 151 Zakona o planiranju i izgradnji, što nije predmet predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da odbor odbaci kao nepotpune navedene amandmane? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Predlažem da odbor oceni da amandman na član 94, koji su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Aleksić, Stefan Jovanović, Siniša Kovačević, Vladimir Gajić, Sanda Rašković Ivić, Vladeta Janković, Marina Lipovac-Stanasković, Borislav Novaković, Đorđe Stanković, Slavica Radovanović, Ivana Parlić i Branislav Tomašević, nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom iz razloga što je u suprotnosti sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da navedeni amandman koji su zajedno podneli ovi narodni poslanici je u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Podsećam da je moj predlog bio da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom.
Meni je ponovo se sad pojavio. Svima, jel? Jel mi sad ponovo da glasamo ili... De? Ponovo se pojavilo, a već smo glasali. Da glasamo ponovo ili... Ne znam šta. Ovo sad glasalo da nisu u skladu, nisu u skladu. To je to. To je to. Znači sad mogu da pročitam, da zaključim... Dobro, zaključam glasanje. Za nije glasao niko, protiv 9. Predlažem da odbor oceni da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o železnici koji je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 14 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o železnici u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. 9. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o interoperabilnosti železničkog sistema koji je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 14 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o interoperabilnosti železničkog sistema u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. 10. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o zapošljavanju stranaca koju je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 19 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zapošljavanju stranaca u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. 11. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o strancima koji je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 29 amandmana. Predlažem da odbor, na osnovu članova 161 stav 1 i 163 stav 2 Poslovnika Narodne skupštine, odbaci kao nepotpune sledeće amandmane, kojim se posle člana 34 dodaje novi član 34a koji je podneo Zaštitnik građana. Navedenim amandmanom predložena je izmena člana 84 Zakona o strancima, što nije predmet predloga zakona o izmenama i dopunama Zakona o strancima, kojim se posle člana 36 dodaje novi član 36a koji je podneo Zaštitnik građana. Navedenim amandmanom predloženo je da se posle člana 36 doda novi član 36a, što nije predmet predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o strancima. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da odbor odbaci kao nepotpune navedene amandmane? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. Predlažem da odbor oceni da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o strancima u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije?
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržan niko. 12. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o prestanku važenja zakona o posebnim postupcima radi realizacije projekata izgradnje i rekonstrukcije linijskih infrastrukturnih objekata od posebnog značaja za Republiku Srbiju koju je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su 3 amandmana. Predlažem da odbor oceni da amandman na član 3, koji su zajedno podneli narodni poslanici Tamara Milenković-Kerković, Boško Obradović, Borko Puškić, Milovan Jakovljević, Ivan Kostić i Radmila Vasić, nije u skladu s ustavom i pravnim sistemom iz razloga što je u suprotnosti sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je navedeni amandman na član 3, koji su zajedno podneli narodni poslanici, koje sam navela u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom, podsjećam da je predlog moj bio da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv 9. Predlažem sada da odbor oceni da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona u skladu s Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi ostali podneti amandmani koji su podneti na predlog zakona o prestanku važenja zakona o posebnim postupcima radi realizacije projekata izgradnje i rekonstrukcije linijskih infrastrukturnih objekata od posebnog značaja za Republiku Srbiju u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Naravno, znam da još 4 odbora su zakazana u 9, samo izvolite. Prijatno doviđenje. Hvala. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na 13. tačku dnevnog reda. Razmatranje je predloga zakona o izmeni zakona o posebnim uslovima za realizaciju projekta izgradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti koje je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 14 amandmana. Predlažem da odbor oceni da amandman na član 3 koji je podneo narodni poslanik Nebojša Cakić nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom iz razloga što je u suprotnosti sa članom 196 stav 4 Ustava Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovom amandmanu, da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da je amandman na član 3, koji je podneo narodni poslanik Nebojša Cakić, u skladu sa Ustavom? Podsjetit ću vas da je moj predlog bio da nije u skladu sa Ustavom. Zaključujem glasanje. Protiv... Hoćete ponovo ili... Ponovo. Dobro, glasamo ponovo. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv 10. Predlažem sada da odbor oceni da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani koji su podneti na predlog zakona o izmeni zakona o posebnim uslovima za realizaciju projekta izgradnje stanova za pripadnike snaga bezbednosti u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. 14. tačka dnevnog reda.
Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj, koje je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su dva amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. 15. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu. O zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj, koje je podnela vlada u pojedinostima. Samo da vidim nešto. Jesam na 15. je? Ovo je 14. Znači, potvrđenje sporazuma o zajmu, prvi zajam za razvoj politike. Aha, dobro, ovo je projekat unapređenja. Dobro, dobro, izvinjavam se. Na ovaj predlog zakona podneta su dva amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani koji su podneti na predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. 16. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu između Republike Srbije i Evropske banke za obnovu i razvoj, koje podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su dva amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o potvrđivanju ugovora o zajmu između Republike Srbije i Evropske banke za obnovu i razvoj u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. Prelazimo na 17. tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o zaduživanju Republike Srbije kod Banka Inteza AD Beograd za potrebe finansiranja projekta izgradnje saobraćajnice Ruma-Šabac-Loznica, koja je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su dva amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani koji su podneti na navedeni predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. 18. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju ugovora o kreditu u iznosu od 300 miliona evra između Republike Srbije, koju zastupa vlada Republike Srbije postupajući preko Ministarstva financija, Merrill Lynch International kao aranžera i finansijskih institucija navedenih u prilogu 1 kao prvobitnih zajmodavaca i Global Loan Agency Services Limited kao agenta koju je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su tri amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na navedeni predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko.
19. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju okvirnog sporazuma o zajmu LD2114-2022 između Banke za razvoj Saveta Evrope i Republike Srbije, projektni zajam, zatvorski objekti u Kruševcu i Sremskoj Mitrovici koje je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su dva amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na navedeni predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. 20. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o davanju garancije Republike Srbije u korist OTP banke Srbije AD Novi Sad i banka Inteza AD Beograd po osnovu zaduženja elektrodistribucije Srbije DOO Beograd koje podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su dva amandmana. Predlažem da odbor oceni da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to... Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na navedeni predlog zakona u skladu s Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. 21. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj koje je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su dva amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na navedeni predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. 22. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju okvirnog sporazuma o zajmu LD1981-AD1-2022 između Banke za razvoj Saveta Evrope i Republike Srbije, zajam za finansiranje javnog zdravstvenog sektora koje je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su ukupno dva amandmana. Predlažem da odbor oceni da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su amandmani podneti na navedeni predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. 23. tačka dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju ugovora o izmenama i dopunama koji se odnosi na MIGA ugovor o kreditu u iznosu od 400 miliona evra od 10. decembra 2021. godine između Republike Srbije, koju zastupa vlada Republike Srbije, postupajući preko Ministarstva financija kao zajmodavca i JP Morgan AG kao agentom i JP Morgan Chase Bank NA London Branch kao prvobitnim mandatnim vodećim aranžerom i Credit Agricole Corporate and Investment Bank, Raiffeisen Bank International AG i Santander Bank NA kao mandatnim vodećim aranžerima i Kaiksa Bank SA i UBS Switzerland AG kao vodećim aranžerima i Banco Santander Caixa Bank Credit Agricole Corporate and Investment Bank, JP Morgan Chase Bank NA London Branch, Raiffeisen Bank International AG i UBS Switzerland AG kao prvobitnim zajmodavcima
koji se odnosi na neobezbeđeni zajam u cilju finansiranja određenih građevinskih usluga od strane Bechtel Enka UK Limited, koji posluje u Srbiji preko Bechtel Enka UK Limited Ogranak Beograd za potrebe privrednog društva Koridori Srbije d.o. Beograd u vezi sa izgradnjom infrastrukturnog koridora autoputa E761 deonice Pojate Preljina, Moravski koridor koji je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su ukupno 2 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na navedeni predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10, protiv niko, uzdržan niko. 24. tačka dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o zaduživanju Republike Srbije kod OTP banke Srbije AD Novi Sad za potrebe finansiranja projekta izgradnje brze saobraćajnice deonica Požarevac-Golubac, Dunavska magistrala koju je podnela vlada u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneta su 2 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovim amandmanima. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani koji su podneti na navedeni predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Zaključujem glasanje. Za 10, protiv niko, uzdržan niko. Pošto smo završili rad po utvrđenom dnevnom redu, zaključujem sednicu i zahvaljujem vam se na efikasnom radu.